Pozdrav društvo i dobrodošli u pitanja i odgovore, pitanja koje ste mi postavljali u prošlom, tj. Pretprošlom video klipu. Ostavili ste mi dosta pitanja, dosta zanimljivih pitanja, tako da ću ja da u ovom videu odgovorim na sva pitanja koje ste mi postavili. Ukoliko naravno neko postavi pitanje, sad već kada sam snimio ovaj video, nažalost neću moći da dam odgovor, ali ne brinite se, bit će ovoga još dosta, zato što je dosta zanimljivo. Tako da čitit ću pitanja sa telefona, zato što mi je tako nekako lakše, pa ću da odgovaram. Jedno po jedno, naravno, sva pitanja će biti odgovorena, čak i oni komentari koje ste postavili više od jednog. Pa ajde da počnemo polako, inače, pošto moja kamera može snima 19 minuta, ukoliko ovaj video bude iz dva dela, nemojte se ljutiti, ali tako je kako je, tako da moram pazim i da vodim račune i o vremenu, da vidim samo koliko je sati, otprilike 19 minuta, to je ok. E pa ajde da počnemo. Prvo pitanje je postavio Veljko Stepković. Kaže, zaista nevjerovatan uspeh, 700 klipova nije malo. Evo nekoliko pitanja. Kog heroja u Doti najviše voliš da igraš, koju ulogu najviše voliš da igraš, koliko vremena provodiš igrajući Dotu ili bilo šta drugo na kompu? Pa da, 700 videa nije mala stvar, meni bar, dosta je to veliki broj, doduše nije sve Dota, ima tu svačega, ali 700 klipova, gledamo generalno, je baš veliki broj i dosta sam zadovoljen sa tim. A što se tiče pitanja koji heroje najviše voliš da igraš, najviše volim da igram Shadow Fiend-a. Koju ulogu najviše voliš da igraš, najviše volim da igram carry i support. To. I koliko vremena provodiš igrajući Dota ili bilo što drugo na kompu? Pa, s obzirom da kada se radi Dota, dosta vremena treba da se uloži u samu igru, tako da nemam baš nešto previše vremena da igram ostale igre, čak što više ni ne igram ih. Kad uzmem da igram nešto, odigram, krenem da igram i jednostavno stanem zato što nemam vremena, moram da se vratim na Dotu i to je onako malo bez veze, ali u suštini koliko vremena provodim igrajući Dotu, onoliko koliko je potrebno. Ako snimam, ako to gledamo, onda šta ja znam, par sati dnevno sigurno. Bilo je dana kada sam igrao i po 10-11 partija dnevno, tako da to je oko 10 sati, ono. ali ne, naravno ne svaki dan, ali bilo je i takvih momenata. Drugo pitanje je postavio Veljko Games. Evo, mnogo pitanja. Kako su reagovali tvoji prijatelji kada si počeo sa YouTube-om? Da li će biti još ovakvih lobija? Ko ti je omiljeni heroj u Doti? Ko ti je najdraži heroj u Doti? I koliko misliš da ćeš imati subscribera do 2016? Kako su reagovali moji prijatelji? Pa moji prijatelji su u početku bili, pošto ja sam počeo da snimam još 2012. 2013. godine, tako nešto. I ono, tad nije to toliko bilo popularno ovde na Balkanu uopšte, ja mislim da je bilo samo par ljudi koji su snimali. Čak nisam ni snimao igrice, pa su svi bili ono u fazonu kao, što se glupiraš sa tim vlogovima ili tako nešto. Međutim, sada ono su u fazonu kao, okej, radiš to što voliš, tako da imam podršku. Da li će biti još ovakvih lobija, mislim, lobija koje ćemo da snimamo zajedno, naravno da će biti, bit će mnogo još lobija, subgame-ova i ostalih stvari. Koji mi je omiljeni heroj u Doti 2, također Shadow Fiend. Koji ti je najteži heroj u Doti 2, najteži po meni Meepo i Earth Spirit. Koliko misliš da ćeš imati subscribera do kraja 2016. godine, nemam pojma. Nemam blage veze. Da pričam o subscriberima, ne želim previše. Svako ima svoj neki cilj i tako dalje. Moj prvi veliki cilj što se tiče subscribera je 10.000 subscribera je sad. Kad će to da se desi i da li će to da se desi, nemam pojma. Voleo bi da se desi, ali eto, vidjet ćemo. Neka vreme odradi svoje, pa vidjet ćemo koliko ću imati do kraja 2016. Evo, mesec dana je prošlo, 2016. pa eto, vidjet ćemo. Nemoj mi se gasiš telefon. Idemo dalje. Dota 2 Pro pita, ko ti je dao motivaciju za YouTube, da li planiraš praviti live stream i da li ćeš snimati neke serijale u vezi Dota 2? Motivaciju za YouTube mi nije dao apsolutno niko, pošto kao što sam malo pre rekao, kada sam počeo da snimam, to nije bilo toliko popularno kod nas. Gledao sam u to vreme od stranih YouTubera, gledao sam samo jednog YouTubera, to je bio PewDiePie.
Međutim, on mi nije dao motivaciju, njega sam više gledao zato što je bio zaista zanimljiv u to doba i imao je dosta dobrih provala i tako dalje i tako bliže. Posle su tu dolazili novi youtuberi koji sam ja počeo da pratim, ali u to vreme niko, nego sam bio u fazonu, ajde da probam, ajde da vidim kako to ide. Volim sve što se tiče edita, da kažem, video edita, kamere, snimanja, znači to jednostavno volim. I tako sam ja i počeo. Znači, u početku nisam snimao igrice, nek sam snimao neke vlogove, pa mislim, možete i sami pogledati, ili bolje nemojte. Tako da, da li planiram da pravim live stream? Planiram da pravim live stream, ali za početak treba da uzmem novi računar, zato što moj trenutni računar je star 4,5 godine i ne mogu da live streamujem, nažalost. Voleo bi, ali ne mogu, zato što jednostavno to što ima u njemu, to mi jednostavno ne dozvoljava. Tako da, ono, to je mi bez veze, ali čim budem nabavio malo jači kompjuter, bit će live streama to, znači budite sigurni u to. I da li ćeš snimati neke serijale u vezi Dota 2? Pa evo prvi serijal, da kažemo, Easy Game sam počeo da radim, pa sad, ako to možemo nazvati serijalom. Ali vidjet ćemo, radim još na nekim serijalima sa drugim kanalom, pa ćemo eto možda da zajedno nešto odradimo i tako, ali u suštini bit ćete blago obavešteni o tome. Novi channel pita kad ćemo da igramo, koliko imaš odigranih sati u Dota 2 i čestitam 700 i da hvala. Kad ćemo da igramo, pa možemo da igramo u lobiju, lobi će biti danas, tako da eto, ne znam da li je već izbačen video gde govorim kada će biti ili nije, ali sve u svemu bit će danas. I koliko imam odigranih sati, nemam pojme, mislim da imam preko 2500 odigranih sati u Dota. Dylan NDC pita, evo par pitanja pa ti je odgovorio na koje su ti zanimljiva. Da li si planirao saradnju s nekim drugim youtuberima? Kako izgleda tvoj početak u Dota i zašto si počeo da igraš, kada, koji heroje, bla bla bla. Hoćeš li nastaviti da snimaš na drugom kanalu, koje su ti omiljene PC i Android igre? Da li si planirao da nastaviš sa snimanjem ovakvih klipova kakvi si snimao na početku? Kakve bi savjete dao youtuberima početnicima koji nemaju gaming, koji ne snimaju gaming i imam neke planove da znam kako? Kako malo da se probijem. Ok. Da li si planirao saradnju s nekim drugim youtuberima? Jesam. Planirao sam saradnju, samo ako gledamo realno, s obzirom da nema nas puno koji igraju Dota 2, ne znam ko bi samo sarađivao sa mnom. Da istimam nekog, bilo koji drugi kanal na YouTube-u koji postoji sad, da je gaming, ali da ne igra Dota 2, ne znam zašto bi taj neko uopšte pristao na nešto. Tako da, tu bi samo trošio, ja mislim, vreme da ih pitam, ima tu par kanala sa Dota 2 sa Dota 2 materijalom s kojim bi trebalo da počne nešto da radim, ali vidjet ćemo. A što se tiče ovih ostalih kanala, jedino ako neko želi saradnju sa mnom, naravno ja sam uvijek otvoren za tako nešto. Kako izgleda moj početak u Dota, zašto sam počeo da igraš, kada, koje si heroje igra, blablabla. Nemam pojma, igra sam svako jake heroje, počeo sam igra zašto mi drugar navukao. Rekao, aj probaj Dota, ja sam rekao, aj neću, onda on kao, ajde probaj, ja sam rekao, aj neću, onda rekao, aj probaj, ja sam rekao, dobro, ajde, i onda sam probao, ja to već 6 godina igram. A bio mi je dosta težak, pošto sam krenuo Dota Kec i nije bilo na YouTube ovako klipova gde vi možete sedniti da učite, nego ste morali sami sve da provaljujete i tako dalje. Hoću li nastaviti da snimam na drugom kanalu? Hoću, nastavit ću sigurno, kad tačno nemam pojma, ali hoću. Koje su ti omiljeni PC i Android igre? PC, Android ne baš, ali PC, Tomb Raider, Need for Speed, Most Wanted, old school, ali najbolji, Battlefield 4, šta ja znam, Rayman obožavam da igram, i tako, ima dosta igrica, stvarno, baš sam ovim, imam dosta zanimljivih igrica. Ali planiraš da nastaviš snimanje ovakvih klipova kako si snimao na početku? Ne. Vlogove onakve kako si snimao na početku? Ne. To ne. Ko nema pojma čemu pričam, neka ide, neka samo klikne tamo na ono najstarije klipove i neka odgleda. Bilo bože, sačuvaj. A savete za početnike koji kreću da snimaju da bi se probili, eto ja snimam već 2,5 godine, nemam još 2000 subscribera, pa kako ja mogu ti dam savet? Možda ću napraviti, ja znam dosta o tome, znam kako bla bla bla, ovo je baš opširno pitanje, znam dosta o tome kako treba da se ponašaš na YouTube-u, kako bla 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 sve da bi kao rastao, ali mislim da nemam vremena sad da pričam o tome, to je stvarno jedno pitanje koje mogu da pričam i pola sata, pa eto zbog toga. Mix Gamer Boss pita zašto Dota 2, ne na primjer LoL ili Smite, pa kad sam počeo da igram Dota 2,
niko nije znao da LoL uopšte postoji, a Smite nije postojao, bukvalno. Tako da, zbog toga Dota, počeo sam nju da igram, nju sam zavoleo, na nju sam se navikao, nju sam učio i to je to. Vlado Đuraškivić pita, da li bi voleo da si u Šangaj da igraš turnir i za koji tim bi igrao? Druže, voleo bi da sam u Šangaj da prodem kokice, brate, a ne da igram u turniru, a za koji tim bi igrao? Pa igrao bi za Empire ili za stari Navi. Ovaj Navi mi se ne sviđa. Nikola Petković pita, imaš devojku, eto to nije vezano za Dotu. Imam devojku. Stjepan YouTube pita, da li ćeš nekad snimati party s nekim youtuberom ili svojim nekim? Ne znam na što tačno misliš pod tim svojim nekim, ali sa nekim youtuberom bi voleo da snimam party. Ali vidjet ćemo ko se uopšte bude, mislim, da li ću naći nekog, zašto kažem da je Dota 2 scena na celom Balkanu jako mala, ajde tako da kažem. Nikola Maksimović pita, da li imaš nekog uzor igrača čiji gameove gledaš? Koliko imaš godina, koliko si dnevno za kompom? Da li misliš da je snimanje klipova gubljenje vremena? Pretpostavljam tvoj misli da jeste. Evo Nikša, brate, izaberi od ovih ako ne možeš na sve da odgovoriš. Super si, samo tako nastavi, imaš moju podršku. Hvala ti puno. Imenjače, da li imam nekog uzor igrača? Nemam uzor igrača, ali čije gameove gledaš? Aha. Gledam Purge-a, njega sam počeo da gledam od kada je on krenuo da snima. Pa da, sigurno je od 2012. godine, tako nešto. Njega pratim i gledam streamove Sing Singa. Zašto čovjek budala. Jako je zanimljiv za gledanje i zbog toga. Ovako nešto posebno, nemam baš neke uzore igrače. Bio je jedan kanal, zvao se Alan Dota 2. Međutim, tog čovjeka nema iz dve godine, niko ne zna šta je s njim, on mi je bio omiljeni Dota 2 youtuber, da tako kažem, ali više ne snimao iz dve godine. Koliko imam godine? 23 godine. Koliko sam dnevno za kompom? Za kompom sam koliko moram. Dok sve ne obavim, dok sve ne snimim, bla bla bla, plus ako još onda kasnije hoću da igram Dotu, onda, tako da, sve zavisi. Nekad provedem za kompom ceo dan, bukvalno ceo dan, nekad provedem samo 2 sata. Opet, sve zavisi i od obaveza i tako dalje. Da li misliš da je snimanje klipa gubljenje vremena, postane tvoje misli da jeste? Po početku su mislili da jeste, bili su u fazonu kao šta sad ti sediš tu kao snimaš nešto bla bla bla, kao ono što ti je pare, hoćemo pare mi da vidimo toga što ti radi. Klasika koji svaki ima torci, ono. Ali, posle toga, posle nekog vremena jednostavno dobio sam podršku. Radim ono što volim i, to jest, ne radim, nije meni ovo nikakav posao, ali radim to, pa radim. A pritom i volim i uživam u tome i mislim da svako treba sebi da udovolji da radi onako kako misli da treba da radi ono što voli. A da je gubljenje vremena, nije gubljenje vremena ukoliko se nešto zaista radi pametno. Torba knjige pita, će li svaki vikend ili svaki drugi imati sub games? Za sad ne znam tačno, čekaj prvo da prođe ovaj prvi da vidim utiske i sve, da saberem utiske pa ću da vidim kako je to išlo. Onda ćemo kasnije da planiramo kada će biti točno sub game, da će biti nedelju dana, dve nedelje ili šta reći. Tarik Bašić pita, koji ti je omiljeni heroj u Doti, sa kojim herojem si prvi meč odigrao i kada si počeo igrati Dotu? Omiljeni heroj u Doti, kao što sam već rekao, Shadowfiend, i s njimi najviše volim da igram. Prvi heroj s kojim sam odigrao meč bio je Pugna. I treće pitanje, kada si počeo da igraš Dotu? Dotu sam počeo da igram 2009. početku 2010. tako nema, 2009. Da, 2009. je bilo. Ogre Isus pita, kaže, često sam 700 klipova, koji je tvoj najduži game? Gledao sam sve klipove od kada si počeo da snimaš na srpskom, žao mi je što nemaš više youtubera, žao mi je što nema više youtubera koji snimaju Dotu na srpskom, imaš punu podršku od mene, hvala ti puno Ogrene. Prvo pitanje, koji mi je najduži game, mislim da je sat i po vremena sa Terror Blade-om, gdje sam imao oko 9, skoro 1000 less hitova i na kraju smo pukli game, tako da je ono bilo, fuck. I da. To je to. To je tvoje pitanje. Inače, hvala ti puno na podršci. Tonbe22 pita, jel imaš neki strah osim od Rusa u gejmu? Da. Dobro, fora. Imam strah od paukova. Paukova se bojim jako. Tako da, nemojte baciti paukove na mene, nikakve. What the actual cheese pita, samo nastavi, caro, obožavam te. Ja ću dati par pitanja, ako nije problem, pa ti izaberi. Jedno, ako je previše. Zašto je umro tvoj drugi kanal, koje bi savjete dao početnicima i youtuberima i koji je tvoj cilj na YouTube? Nije umro kanal i dalje je živ,
Planiram da nastavim da snimam na njemu videoklipove, samo želim još malo da promislim i da razmislim šta ću tačno da stavim na taj drugi kanal i naravno da li biste vi to gledali, kažem, tamo neće biti ništa što je Dota 2, znači sve nešto drugačije, pa eto, samo malo. Evo nas ponovo, za svaki slučaj sam resetovao da se ne bi ugasio sam pa da ni ne primetim. Dakle, zašto je umro? Da, nije umro, živ je i dalje i planiram da nastavim da snimam i sve to. Samo kažem, hoću da još vidim tačno šta, kako, gde, bla bla bla. Ali bit će klipova i na tom drugom kanalu. Koje savete bi dao početnicima, youtuberima, tako kažem, saveti? Mogu, ajde, pošto je ovaj drugi put da me neko pita, upornost, kvalitet video i istrpljenje. To su tri, ja mislim da su to tri ključne stvari što se tiče YouTube-a, ukoliko želite da uspete, ajde tako da kažem. Koji je moj cilj na YouTube-u? Ciljevi. Pa bilo je dosta ciljeva. Međutim, sve je spalo nekako na kraju na jedan cilj, a to je da napravim, pošto sam sad se definitivno rešio za Dota 2 što tiče ovog kanala, definitivno mi je cilj da napravim jedan dobar community koji će da zabavlja sve ljude koji se nalaze, znači na YouTube-u, tako da sve nekako spalo na to, znači da napravim jedan dobar community da možemo svi zajedno da se družimo, zezamo, a pritom naravno da igramo Dotu i da igramo zajedno, da se upoznajemo i tako dalje, tako bliže. Tako da to mi je neki cilj, nije mi sad cilj kao nemam pojma, znam dosta ljudi kojima je bio cilj, prvo mi je 10.000 subscribera, onda 20, onda 50, onda 100, onda 500, onda milion, sve se vodi na to samo da kao ima više subscribera, više viewa, ne znam nija čega. Ja bi više da budem u kontaktu sa vama nekako, ako me razumete, da napravim neki community. Naravno, jednog dana bi napravio vjerovatno i forum i sajt neki i nešto, svašta bi tu bilo, imam ja svašta u planu, veliki su to planovi, veliki ciljevi, ali da dođem do toga treba meni još dosta. Tako da vidjet ćemo, nadam se da će uspjeti jednog dana. I poslednje pitanje je Rade Todorović, koliko dugo snimaš, koliko dugo igraš Dotu i koliko imaš godina? Imam 23 godine, to sam čekao, koliko dugo snimam? Pa snimam, ako ćemo samo Dotu 2, onda neki godinu dana. Na srpskom, pre sam snimao još nekih 6 mjeseci, možda malo jače, Dota 2 isto na engleskom, a pre toga sam onda snimao sve i svašta, blablabla, znači gledamo sve ukupno nekih 3 godine, sigurno ima, ako ne i više, a ako gledamo samo Dota 2 na srpskom, godinu dana. A koliko dugo igram Dota od 2009. godine, znači otprilike 6 godina. To su sva pitanja koje ste mi postavili, jako sam zahvalan na svakom pitanju, što ste izdvojili vremena da mi postavite pitanje i da napišete nešto, ovi kablovi me izuzetno nekad nerviraju, tako da to bi bilo to za ovaj video, još jednom veliko hvala, ovo je bilo dosta zanimljivo, svaka pitanja i sve ta Dota i ovako nešto privatno, tako da još jednom hvala. A mi ćemo da se vidimo u sledećem gejmu. Drago mi je da vam se više sviđaju live gejmovi. To je ono što želim da čujem od vas. Šta vam se više sviđa, šta ne. I to je taj community o kojem sam trebao baš da pričam. Znači, slobodno napišite. Snimam malo više live gejmova, nemoj replay-eve, smaraju replay-evi, daj malo live, da znaš ona. I tako te gluposti. Tako da, drago mi je da sam to čuo. Tako da, bit će više live gejmova i tako dalje, tako bliže. A sad ćemo da prekinemo, pa se vidimo u sljedećem videoklipu. Do tada ostanite sjajni, hvala vam puno, volim vam sve i vidimo se, ćao!